Dobrodošli u prvu epizodu našeg novog podcasta. Ja sam Batman. Ja sam Joker, a ovo je Joker i Batman podcast. Ne sviđa mi se to ime za podcast. Trebalo bi biti Batman i Joker, jer više ljudi znaju za mene. Prerano je za šale. Kao tema za prvu epizodu pričat ćemo o kriminalu. To mi je najdraža tema. Danas sam pribio neku dicu što su bacali žvake na pod. Ljudi u ovom gradu nemaju para za pekaru, a tebi smetaju žvake na podu. Jel ti se ikad žvaka zalipila za patiku? Je! Više puta. Teško se skida. Nije lako. Ljudi imaju većih problema od bačenih žvaka na podu. Šta ti misliš? Mislim da si kriminalac. To bi bilo to za današnju epizodu Joker i Batman podcasta. Rekao sam da neću to ime. Ali već sam nazvao podcast tako. Jel ti se ikad stvarno žvaka zalipila za patiku? Jeli? Toliko te briga za žvake, a djeca nemaju para da kupe poli. Poli, salama? Ne, poliži mi kitu.